I prosim ljudi, moje ime je Pambo i ovaj epizod je Minecraft Hardcore preživljavanju. Tu smo sa Pambom, ali Pambo je Pambo, tamo nisam snimao svu epizodu, tako da ljudi, u epizodu ići ćemo staviti ova, samo ćemo obući. Dalje, dok još niste možete pogledati onu prošlu epizodu, malo sam zeznuo kvalitetu i rezoluciju i audio videa, zato našli smo dijamante, damo česput i imamo pickaxe. Tako da, prvo ćemo staviti samo ovaj cobblestone stairs, tako da lakše možemo doći dole. Dobro, sad smo napravili ovo, ali nisam još do kraja, samo vidimo ovo radi, da, ok, ovo radi. Samo da ulazit ćemo preko ovih vrata, tako realno mislim da ima poantova neka vrata ključe što hoću reći. Mislim realno sad mogu bi ih i maknuti, realno. Samo da uzmem wood i da postavim, da zamijenim to. Evo da uzmem ovo i da postavim primjer ovako. Ovo, ne znam. Da, evo ga. Dobro, da, pošto ja vidim da meni ponestaje mjesta u ovim chestovima, razmišljam se napraviti neki chest room, ali sada ne znam točno gdje. Tako da, realno sam se mislio, ne znam ja sam, tako da negdje ću razmišljati pa ću vam sad javiti. Mislim da ću napraviti realno ovdje, samo ovo ću pravo probati. Tako da, mislim, napravit ću planinu zato jer u planini ima dosta puno mjesta. Napravit ću ovako, napravit ću neke pressure plate-ove, tako da može biti automatska ako kužiš što ću reći. Da, samo treba uzeti baklje. Ovdje ćemo baklje. Imamo samo jednu baklju, nažalost, jer nemamo baš puno. Imamo 3 baklje, dobro, uzet ćemo. Tako što nemam kolu. Dobro, uzet ću od Pamba. Otići od njega. Ne, imamo 14, malo je u redu. Zapravo 15. Evo da. Stavimo hranu ovdje. Kako će biti ulaz? Znači napravit ćemo ovako. I onda ćemo početi ići ćemo koliko? Znači 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači od početka napravimo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači 6 smo napravili. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Samo ćemo pogledati ovako. Sada, realno to je bio neki veliki chest room, tako da bi realno koliko je popao, sad 1, 2, 3, 4, 5. Da, ići ćemo 5, koliko god i možemo. Tako da će biti jako veliko. Tako da, dok ovo malo više skopam, javit ću vam. I 5 gore, evo sam došao do kraja iskopam. Ne smete dobro ovo napred. Tu ide sunce. Neko ćemo zakrpat, da se ne vidi. Tako. U redu. Sada smo dobro ovo skopao, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha, ne treba onda dalje. Ovo ću poslije popraviti, to ćemo baš uređivati. Ok. Misli sa ići nekih, 10 blokova, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, u redu. Da mi to prebrojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ići ćemo još 5, znači 1, 2, 3, 4, 5. Ok, ovo će biti sad realno ok. I samo pogledamo gore i ovako koliko. Aha, koliko 15.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A, rekao nam je Pambo da priđemo sport. Dobro, Iva. ljudi, sad skupat ćemo isto ovako gore 5 blokova, tako da se kuži. Tako da realno vidimo se kad ovo napravim do kraja. Dobar dan. O! Dobar dan, kaj si dala? Pa ništa. Pa ništa, malo sam. Radim neki chest Kaj room ti zato daš? jer... Radim neki A, chest room chest room. zato jer u ovom chestu imam puno stvari, tako da ne znam gdje da više stavim. Tu ću vjerojatno staviti neki piston ako se skupi, ne znam, nešto ću pogledati kako da tu stavim jer neka vrata sa... A, nice. Ma ja sam neke malo dvorište malo uređivao, kosil, sadil, tako to. Dobro, a hoćemo sad potražiti tu kuću njegovu. Koga? Od toga. Moskvita, da. Pa što više smo mi dobro primljeni, opremljeni. Pa ne znam, ne moramo mi iti nekaj tam, samo vidjeti di je, pogledat samo. Ja imam neki Ajde. damage split, imam neke redu stvari, tako da možemo krenuti. Ma ja neću nešto. Kamo je rekao poglevar da mi krenemo? Rekao je da krenemo sjeverno-zapadno. Tako da to bi trebalo biti, Negdje tamo. tam je west, znači sjever, da, tamo, negdje iza moje kuće. Aha, u redu. Kak ti se sviđa moje jezero? Opa, baš je lijepo. Zapravo lijepo, ima tu Billy. Da, Billy je tu. Lega, mali. Da, moramo njemu neke složiti malo, tu je sam jadan. Poljoprivreda mala, tako da realno... Ma da se malo sadi malo. Da. Dobro, ajdemo krenut. Da. Actually, mogli bi pitat poglavara. Ma zapravo bolje da njega mi ne smetamo. Ja imam tu neku hranu, ako ćete još idem po nju. Sorry, ajde. Ma čekaj, idemo samo po vic, da uzmem tamo 2 večera, tamo je bilo, ako neko nije kupio. Ja malo tam uzet za svoju farmu. Kad već ideš. Mislim da, ja sam već pokupio, da, zato je moj proof. Ma tu kaj za posudit. Pa imamo tu neka mala farmica. Ma ima krompira, tu ne treba. Ti si već ovo kupio, mrkve ove, ovdje su onda, nema veze. Ja budem to tam posadil kod sebe pa moramo onda. Okej, mislim da je sad mi lagano već mogli krenuti. Sam da posadim, znači tu su mrkve, aj nek budu onda krompir. Aha, moram prvo budu sam. Kaj gledaš, Billy? Ti malo. Gdje si Billy? Okej, moram napraviti neki... Što da bi realno mogu krenuti jedno sve što... Ne mogu gubili vrijeme. Hrane. Znači, rekao je, ko je rekao zapad? Sjeverozapad. Kaj si rekao? Kako je rekao sjeverozapad? Da, sjeverozapad, sad ja to gledam, tamo negdje, da, tam gdje ti ideš. To je još bilja brat, a Lubiću. Ma nema nas, tu smo na planini. Tako da realno mislim da je to. Samo, rekao je, mi smo našli prvo spruce woodu, ko je rekao treći spruce wood šuma? Da, ovo je prva, znači moramo još 2. Dve mali bili. Ovo je još jednu, pa onda, gdje je mali bili? Nemaj sad Billyja ubijat. Ajmo, Gdje si Pambo, čekaj me. Močvara. Da, močvara. A to je jako dobro za mene, treba mi ovi lilipedi. Što? Lilipedi mi trebaju. Za bazu da malo ukrasim, to je nice, to je nice. Lokvanj. Tu ih ima jako puno. Da, to je nice. Actually da, moramo iti u ovom smjeru. A Pambo, čekaj, ja sam iza tebe malo, da ne zaostavim. Ne, tu je druga spruce šuma. Znači, još jedna samo. Da, blizu smo. Ja sam ti pro Dream na aparatima. Ček, daj.
Znači, Okej. ljudi još jedne spušivo i ne znam, A, neću ovo je reći koliko? noć, mene je malo strah po noći. A gle, piletina. Free. Nice. Okej, sad bude mrak za čas. Zic! Ma pusti zečeve, idemo, pusti Sve neki zečeve. mali jadni. Ok, evo tebe. Dimbo! Što? Neki dim tamo se vidi. Čekaj, Dimbo, konačno smo došli do treće šume. Već je mrak pao i Da. kiša pada. Moramo se nekam skloniti. Dimbo! neki... Dim neki. Ne. Jel to? Ne, Kako da nas ne vidimo više? ne, odi kroz šumu, odi kroz šumu. Dolje. Au. Tu je neka voda. Polako. Ok. Polako, tamo. Ali, ja malo vidim, to je dimljak. To je dim, to je njegova kuća 100%. Ali, polako. Pazi da te ne vidi. Izgleda primici. Grami. Isuse. Bolje, lagano, bolje se.